Pa dobro mi došlo, čovječe. Bolje te našla. Kako si mi? Dobro, ovih dana dobro. Malo umoran, pokušavam da budem na sve strane, ali dobro je, dobro je. Drži se. Pa dobro, zapravo kod tebe to na sve strane nekako svakodnevnica, koliko sam vidio, ono malo koliko pratim na društvenim mrežama, tebe nema gdje nema. Trudim se, ali izgleda da svima ide u korist sve meni. Tako da polako počinjem da učim, da trebam da usporim malo. A, vidiš, i to je nešto što mi zapravo trebamo učiti. Nikom od nas nije nekako urođeno da malo usporimo, da budemo na jednom mjestu zapravo nekako u nekom miru, ono, kroz neko vrijeme. Stvara nelagodu. Mislim iskreno da živimo u tom nekom vremenu da mislimo da nam vreme i da nam sve proleti brzo, da nam leti brzo i onda zbog toga jurimo na sve strane, a na kraju nigdje ne stigne. Znaš, juriš, a ne stigneš. I onda, a opet živimo u nekom strahu, ako ne jurim, propustit ću. Tako da verujem da živimo baš u nekom brzom svetu i zbog toga je sve to. Ali mogu da kažem da iskreno na sebi sam radio prošle godine baš dosta i jednostavno mislim da idem ka tome da usporim malo, da shvatim kada trebam da stanem, kada trebam da prestanem, odmorim i tako dalje. Svaka čast. Mislim, svakako ćemo se mi dotaknuti tog odmora i treninga i načina treniranja i tvog života zapravo koji je nama sa brdovitog Balkana zapravo možda apstraktan i zapravo želim čuti kako je to živjeti tamo gdje ti živiš. Još nećemo ljudima nekako otkriti gdje živiš, ali znači oni vrlo brzo. Ali za početak nam ti reci zapravo tko si, čime se baviš, što radiš u neko svoje slobodno vrijeme, što radiš u svom nekom profesionalnom putu, pa ono, čisto malo da ljudi dobiju bolji dojam. Evo, Miloš Pešić iz Srbije. Završio sam DIF, posle DIF sam završio master fizikalne terapije. Uglavnom, radim u tome. U fitnessu sam uglavnom, u slobodno vrijeme, malo se namešam engleski. Iskreno da ti budem nekako slobodno vrijeme ili koristim da baš ništa ne radim, ali baš ništa, ili jednostavno to je sve opet vezano za sport i za fitness i tako neke aktivnosti. Da, vidim da dosta si zapravo i putovao i po cijelom svijetu. Ne znam da li postoji kontinent na kojem još nisi bio. Australija je sljedeća. I Antarktika, iskreno, to mi je ono baš cilj da vidim. Nisam, kad kažem, možda malo zvuči arogantno, nisam previše putovao jer opet poredim se sa nekim svojim prijateljima odavde koji su baš putovali svuda, preko svoje nešto zemalja. Ja sam bio nekih 30-ak do sada, uglavnom su egzotične mjesta. To me nešto privlači, tako da, i to radimo slobodno vrijeme. Pute, koliko god mogu, koliko god financije dozvoljavaju. Što je zapravo bio Miloš u nekom prošlom životu, ajmo reći? Daj nam malo kako je to Igrao sam rukomet kao klinac. Sticajem okolnosti i svega u Srbiji, šta se dešavalo na brdovitom Balkanu, svi ti ratovi, sve te gluposti koje su izdešavale, ljudi su patili na sve strane i moja porodica i ja preselili smo se sa Kosova gore u Srbiju. I jednostavno, da li na mene jako loše uticao taj presek i ne znam ja, i ta stresna situacija, i mogu da kažem da sam bio malo nevaljalo dete, što se kaže, problematično. I donekle sam imao sreću da sam otkrio rukomet kao sport i sva ta energija je odlazila tako, ta negativna energija odlazila taj rukomet i to me nekako spasilo, povuklo me sa ulice i tako dalje. Možda to sad zvuči malo teško, ali jednostavno je to istina i
ko zna šta bi bilo da nije bilo rukometa, ovaj, da nije bilo te tog filtera gdje sam ja mogao sebe da ispraznim i da svakog dana krenem iz početka. Tako da igrao sam rukomet nekih 11 godina, možda čak 12, evo, samo pa iskreno ne znam. Bio sam jako talentovano dete, ovaj, bio sam tim selekcijama kao klinac u pionirskim, putovali smo sa, reprezentovali Srbiju i tako dalje, ali već posle od 18. godine počeo da studiram i onda promijenio dosta klubova, dosta je tu bilo i povreda i jednostavno sam negdje shvatio, ja mislim u 20. godine da je to da jednostavno ne mogu da živim od toga. Dosta je povreda, dosta je odricanja, a rukomet, koliko znamo, nije toliko plaćen ni kod nas, ni kod vas, ovaj, ali jeste jedan od po meni najvećih sportova. I onda sam se na posljednjih godini fakulteta fokusirao na fitness i tako počeo malo da radim sa strane, da ugrađujem, da držim neke personalne treninge tadašnjim komšijama i tako sam ušao u fitness, cijela priča. I kako je onda izgledalo zapravo, koji je bio zapravo razlog tvog odlaska iz Srbije? Jesi otišao direktno onda prema Dubaju ili? Ovako, ja sam, volim Srbiju i stvarno sam ponosan sa svime i što sam Srbin i tako dalje, ali jednostavno nikada nisam osjećao da ja trebam da živim tamo. Koliko god moji roditelji se ne slažu s time i dan danas. Ne znam kako i zašto, jednostavno osjećaj je bio da trebam ili da budem, a ne u Srbiji. I onda sam se donekle krio od neke figure svog oca, tako da sam prvo iz Smedereva gdje smo živjeli pobjegao za Novi Sad. Iz Novog Sada sam u četvrtoj godini odlučio da postoji onaj program Work and Travel i jednostavno u posljednji minut smo se drugarice i ja registrovali i otišli iz Ameriku. Kako sam koračio prvi put u neki slobodan svet, shvatio sam da je to ja što želim da radim. Ne želim da budem stopiran ili blokiran ili ne znam ja šta već u Srbiji. Tako da ta želja negdje je od tada krenula, imao sam 21 godinu. Bio sam u Americi 6 mjeseci, ubijen sam bio da ću tamo da ostanem, ali sticajem okolnosti nisam. Neko se osjećao sam, vrlo sam tamo. I to me je jako gušilo. I vraćam se za Srbiju. I čim se vratio u Srbiju, najiskreniji da budem, upao sam u neku depresiju, zato što, opet kažem, nisam sebe video nikako da živim i da radim u Srbiji. I imao sam veliku sreću da je jedna moja prijateljica odlazila za Kuwait, nešto me je pitala u vezi nekih savjeta u vezi fitnessa. Ja sam je pitao gdje ide, ona kaže za Kuwait. Znao sam gdje je Kuwait i sve, naravno, geografski, ali nisam imao pojma o čemu se radi tamo i jednostavno sam je rekao, molim te, ako budeš imala ikakvu priliku, daj poveži me, volio bi da se preselimo iz Srbije. Tako da je to došla i prilika. Odradio sam bio neki intervju online, imao sam sreće da je to bio Srbin, jer moj engleski je tada bio jako loš. Prošao sam intervju, posle 6 mjeseci dobio vizu i preselio se za Kuwait. Iz Kuwaita, posle par godina, malo više, posle 8 godina življenja u Kuwaitu, preselio se za Dubaj. I evo u Dubaju sam sad već 3. godine. Ko si ti onda sada? Znači, nakon sad si rekao 3 godine, ali tako si već u Dubaju. Kako bi sad sebe opisao? Da li si sad možda slobodniji? Koje si promjene doživio u svom nekom osobnom životu u takvom periodu, evo, od 3 godine? 3 godine, znaš kako, ne mogu da kažem 3 godine. Sve i svašta mi se dešavalo što se to kaže u personalnom u životu, ali i posljednjih 11 godina se mnogo toga izdešavalo. Dokazivanje non stop,
građenje nekog imena kroz sport, kroz crossfit, kroz treninge, kroz treninge snage, tih nekih ludih challenge-a koje sam radio do sada, možda ima 5-6. Da sam onda dostigao vrhunac da prošle godine, da kažem 2023. sam radio na sebi, sticajem okolnosti razvio se i to me navelo da krene malo drugačijim putem, a to je taj neki spiritualni život. I tako da sam pre par meseci bio u Amazoni, u Peru i radio ayahuasca. Tako da sam tu imao onaj spiritual awakening baš i to me je nekako me sada navodi drugačijim putevima nego što je bilo možda pre 3 godine ili pre 8 godina ili možda pre 11 godina. Ajde, kad se već dotaknuo te teme i duhovnosti i tog spiritualnog puta na kojem si bio, kako bi ti zapravo opisao to svoje iskustvo tamo koje si doživio u Peru? Ono, probaj nam u neke detalje kako je to izgledalo, taj cijeli proces, kako je izgledalo proces odluke, ajmo reći možda za tako nešto, pa ćemo onda nadalje kroz tu cijelu priču. Gledaj, znaš kako, ja sam čuo za ayahuasca davno, još pre možda nekih 8 godina. I to zahvaljujući najpoznatijem podcasteru Joe Roganu i tako dalje, tako dalje. I onda sam malo tražio, researchovo, gledao šta i kako, ali uglavnom što god nađeš na internetu jeste da se to računa kao droga. I dosta ima negativnih komentara na internetu oko toga. I tako da to me je nekako vuklo i držalo me sve vreme do možda nekih 3 godine i pol dana, dok nisam shvatio da ok, upoznao sam par ljudi koji su imali te seanse i čuo sam njihove priče i onda sam rekao ok, izgleda da je to stvar koju ja trebam da uradim, jer sam se jednostavno posljednjih par godina osjećao kao hrčak, kao hamster u krugu i trčim non stop, trčim, nestajem, ali ne stižem nigde. I uvijek sam se plašio kao, ako padnem iz ovog kruga, šta će sad? Ali nije ništa, samo sam vraćao isti krug i onda trčiš i dalje. Tako da pre godinu i po dana sam baš ušao u to duboko i želao sam da shvatim, da saznam koliko god mogu o tome. I s pomoć nekih prijatelja sam rešio da sad stvarno mogu da odradim ceo taj seansu i sve to, tu ceremoniju, tako da sam se prijavio, sreću sam imao, prijavio sam se preko neke devojke koja radi kao host u Peru, inače Nemica, i jednostavno je bilo ono, to je to, presekao sam i otišao sam tamo i sad šta se sve izdešavalo tamo, ja bih želeo, to i jako želim da podelim sa svetom i rekao sam da bi nekada možda napravio video, ko zna možda i napišem negde, ali jednostavno šta čovjek doživi na tim seansama, to je, ne može ljudski mozak to da procesuira, ali stvarno sam najiskreniji kad kažem to. Mogu ja sada podelim neke svoje iskustva, ali ljudi bi me shvatili kao ludak. Tako da u suštini shvatio sam da je to stvarno lek u svakom mogućem smislu i u smislu da pomaže ljudima i sad u depresiji i sa velikim problemima i sa velikim stresovima koji su imali možda u životu i kako se zove i sa kroz šta god loše da prolaze, jednostavno mi kao ljudsko biće mi se skrivamo od nekih svojih problema i nekih svojih stvari. A kada se konzumira ta ayahuasca, onda jednostavno sve što, od čega se skrivaš i od čega se, kako se to kaže, pokrivaš ili ne znam ja, te stigne i pokaže ti sve jednostavno lice i shvatiš
da si to u stvari ti, da samo jednostavno ti sam možeš da svoje probleme neke rešiš bez nekog external sveta kao što mi živimo non stop i hranimo se u stvari tom nekom external energijom. Da, i onda sam stvarno taj neki awakening tamo i onda sam shvatio da jednostavno želim da živim kako ja želim da živim, a ne kako bi drugi želeli da me vide. I to je veliki korak za mene u poređenju šta sam ja radio prethodnih 3, 4, 5, 6 godina. Kako izgleda taj... Šta sam video tamo, izvini, da. Pa jednostavno kažem, imao sam veliku sreću, dosta ljudi rade po Evropi, ayahuasca retrite i tako dalje. Moj neki savjet je ako neko stvarno dođe do te granice da želi to da radi, da ide u te amazonske države, malo bi samo uštedio više para i platio, samo malo više, ako ideš na prava mesta, ne komercijalna mesta, i shvatiš da je to stvarni lek, kao što sam rekao, izgleda da je to njihova kultura, ljudi koji su šamani, šibibo ljudi. Šibibo je grupa ljudi koji su bukvalno iz Amazonija, iz šuma. I onda kad shvatiš da je to njihov život, to je donekle njihov hleb. Ne znam ja kako da mogu da poredim sa u Srbiji ili u Hrvatskoj ili bilo čime. Mislim, mogu sa religijom, to je njihova religija. Ali oni ne veruju u nešto što mi verujemo ili nešto što smo mi naučeni da verujemo. Oni veruju jednostavno u majku prirodu, u biljke, u drveće, u životinje, u konekciju sa njima. Tako da sva cela ta ceremonija je bila za mene wow. Imao sam i 6. Priprema to mesto, ceremonijalno mesto, moj šaman bila je 94 godine, i dalje je bila. Wow. Ona te sprema, kao da si u nekom filmu, ali ono suštini to je tvoj život, razumeš? Znači, on gledaš neki indijanski film, ne indijski, indijanski film, i onda spremaju te sa tabakom, duvaju tabako, čiste te od, ne znam ja, loših tih, oni kažu spiritual, like evil spiritual things. I onda naravno na kraju svega, onda dolazi taj čaj ili taj napitak koji je ayahuasca, koji tebe samog odvede u neke nove dimenzije koje nisi ni znao da postoje, koje nisi ni znao da su tamo. I onda, naravno, poradiš na sebi. I, ali jako je bitno da nagovestim da mora čovjek otići pripremljen. Dosta ljudi ide... Što od pripreme bi trebao čovjek napraviti? Pa, gledaj, sad na internetu može da se počita da ima dosta smrtnosti što se tiče ayahuasca. To je po meni najveća glupost. Dosta smrtnosti povezane sa ayahuascom ima zato što ljudi da žive šizofreniju. Nisu spremni da vide ono čega se najviše plaše, od čega beži. Jednostavno, kad vidiš ono od čega bežiš, ono od čega ceo život se kriješ, shvatiš, vidiš i onda to ti stigne i dovede ti u neke anksiozne napade ili ne znam ja šta sve možda dođe, šizofrenija ili psihoza. I onda sve zavisi kako ta psihoza dragoj na čoveka, onda može da dovede, ne daj Bože, do smrtnog slučaja, to je ili samoubistvo, ili da ubije neko nekog, ili tako dalje, tako dalje. Ali, zato ja uporno govorim da jednostavno mora neko da ode tamo spreman, to su te dijete, to su te stvari koje na kojima moraš sam da radiš. Pre nego što sam otišao, mogu samo da kažem da je moja najbolja drugarica koja je imala iskustvo isto sa ayahuascom, samo mi je rekla, kao na engleskom mi je rekla, a inače je srpkinja, kao everything is experience, just don't be scared. I onda ta rečenica mi dan danas vodi i koliko god da mi se nešto loše desi ili nešto lepo da mi se dešamo u toku dana, ili loše ili ružno, samo ponovim sam sebi tu rečenicu i to je sve jedno iskustvo.
E sad je na tebi kako ćeš da ga doživiš. Loše, dobro, da li ćeš da primiš k srcu, sve prođe. Spominjao si dijete. Što ima veze to što ćeš ti jest prije, na primjer, sa tako nekim putem? Znam da ljudi, nije da sam nešto pretjerano istraživao o toj temi ili nešto, ali ono, znam poneku informaciju, ali znam da se ljudi ono tjednima prije toga pripremaju, u smislu da to što si ti spomenuo, jedu određenu dijetu, ako se ne varam, ne unose crveno meso ili tako nešto nekoliko dana prije. Da li je to zaista istina ili je to ono prodaja nekog paketa možda koje određene komercijalne tamo nude? Gledaj, znaš kako, nije prodaja paketa, ljudi, šibibo ljudi, oni jedu retko crveno meso. Ja pre nego što sam otišao, meni je rečeno da ja ne mogu, ne bi trebalo da jedem uopšte meso, da bi sve bilo kao vegetarijanac. Ali ne, dijeta u suštini mora biti praćena da bi se telo očistilo nekih toksina i tako dalje. Jeste, crveno meso je jedno, drugo je alkohol, nikako alkohol, treće je šećer, nikako šećer. Četvrto, što je za mene bilo šokantno, jeste so, nikako so ne sme da se pije, da se konzumira dve nedelje pre. Razlog zbog svega toga jeste da bi medicin, da bi lek mnogo bolje odreagovao na tebe. Ne znam koliko su ljudi upoznati, ali ayahuasca kao ayahuasca je sastavljena iz dve biljke. Jedna biljka jeste da potisne, kako se to kaže, taj molekul u nama koji non stop zadržava DMT u našem telu. Znači ono to otvara i onda bukvalno onda kada se pomeša sa drugom, onda taj DMT može u našem telu da eksplodira i stomaka da ode tačno skroz do gore, do mozga i da odradi što treba da odradi. Opet dijeta, kažem da je jako bitna, zato što ljudi odu nepripremljeni i onda dosta močnine imaju. Ili ne znam, ja ponekada jednostavno medicin ayahuasca ne može ni da radi ako nisi očišćen od svega. Jako bitno jeste za sve mlade, ako ikada dođu na tu ideju, da nikako ne sme biti ni seksa prve dve nedelje pre seksualnih odnosa, pre ceremonije, ni masturbacije, niti ičega što bi moglo da izazove neki pleasure u telu, ne znam ja, taj neki dopamin raš. I naravno, tokom ceremonija i jako je preporučio posle ceremonije. Ali dijete su jako bitne i sve se uglavnom kuva na vodi. Dve nedelje jedeš sve na vodi, nema ulja. I neki, da kažem, u tih nekih totalno 6 nedelja, sam smršao nekih 8 kilograma, što me je spustilo na srednjoškolsku kilažu, to je nekih 84 kilograma, što je jako bilo smešno na meni, ali jednostavno tako je moralo da bude da bi imao što bolji efekat leka. Što su ti oni dali kad si došao tamo? Što su ti oni davali direktno od uputa? Su ti oni objašnjavali kako će izgledati proces, u smislu što će se s tobom događati u onom tjelesnom, ajmo reći, obliku? Ajmo reći ono što će drugi ljudi vidjeti, a ti zapravo to nećeš doživjeti. Jesi ti objašnjavali taj proces? Gledaj, znaš kako, ti si skroz prisutan, ti vidiš sve, ti osjetiš sve, ti znaš gde si, ali jednostavno opet nisi tu gde si. Znači u nekoj drugoj si dimenziji, ali nisi svetan svega, nisi ti opijen uopšte. Naprimjer, ono kad se neko napije, ono ljudi se ne sećaju. Ne, ti se sećaš svega, u bukvalnom smislu. Ali jednostavno samo zagrebeš malo dublje u taj svoj podsvest, gde ti otvore neka vrata koje si ti davno zatvorio ili neke traume koje si ti kriješ i tako dalje, kao što sam rekao.
kad smo došli tamo, naravno da nas je sačekala dijeta. U suštini, bio sam u sred džungle, vozili smo se s trembolom iz Dubaja da stignem tamo neki. Da je bio direktan leć, 36 sati bi mi trebalo, ali pošto sam imao pauze, tako da mi je trebalo neki 2,5 dana. Oh. 2,5, malo više od 2,5 dana. Ovi stigli smo tamo, bila nas je grupa od 8, nastavili smo sa dijetama, sve je kuvano, sve je u suštini voće, povrće. I jedna od najljepših stvari što nas je dočekala tamo jeste taj, zovu ga flower bat. Znači, to su neke posebne biljke iz amazonske šume koje su utopljene u vodu i onda se mi polivamo time. Miris je jednostavno neverovatan. Tako da, znači, volio bi nekako da opišem taj miris, ali to jednostavno mora čovjek da doživi. Tako da dođeš tamo, to te sačeka, pokažu ti sobu. Jednostavno ti oni ne kažu šta može da te čeka, je sve individualno. Uglavnom, sa interneta mi svi znamo da se dosta povraća. Ali u suštini, kada se kaže povraćanje, znači ljudi kada popiju jašku, ne povraćaš ti niti hranu, niti vodu, niti išta. To je jednostavno neka energija iz sebe ti izbačeš. I sad sve zavisi. Ja sam bio prisutan, jedna gospođa je bila pored mene i ja u životu nisam video tako nešto. Mislim, ona je povratila crno. To nema nigde. I po nekim tim šamanskim verovanjima, sve to što se ispovrati je stvari energija. Ta neka magija koja te drži, ta neka sila koja te vuče sve vreme dole i onda jednostavno kada je fejsuješ, kada se suprostaviš, onda jednostavno te natera da izađe iz tebe. Da li si ti razmišlja da odeš ponovo tamo? Koliko je dobro učestvovati, koliko je zapravo preporuka ono, otići ponovo, ili koliko često se to smije raditi zapravo? Može da se radi na svake 3 mjeseca. Naravno, ako se prati dijeta. Planiram da radim opet sljedeće godine. Iskreno još ne znam kada. Ima dosta toga na čemu može da se radi. U suštini, ayahuasca kao ayahuasca, ona je nastala kao, naravno, to su ti ljudi iz amazonskih država, iz amazonskih šuma, ili kako ti to zovu plemena i dan danas koje ima tamo. Oni koriste ayahuasca da im pomogne u lovljenju. Jednostavno im da viziju. I ta vizija im da viziju kako da love, šta da rade, gde da rade i tako dalje. I svaka vizija ayahuasca se povezuje za neke stvari i za neke životinje koje su iz tih šuma. A to su, ne znam, zmije, jastreb, ja mislim da se jastreb zove kod nas, hok, kako se zove, jaguar i orao. I sve su to vizije oko tih životinja koje su u suštini tamo. Tako je stvari nastala ayahuasca. I dan danas neki ljudi iz tih plemena, mislim, to je njihova normala, oni koriste da bi im pomoglo u lovljenju. Naravno da je tu došao ovaj western čovjek koji je pronašao ayahuasca kao lek nekog našeg sadašnjeg života i stila života. Tako da mi koristimo ayahuasca u suštini skroz drugačijem smeru nego originalno zašto je napravljena. A to je da se izlečimo nekih svojih patnji koje prolazimo kroz ovaj vesterni deo života. Evo što je meni sad, na primjer, kad si to spominjao, da oni to koriste recimo prije nekakvog lova ili tako nešto. Ja bih rekao da je to možda otkriva, pa vjerojatno samim tim otkrivanjem i uklanja zapravo možda najveći problem s kojim se čovjek suočava. Nama je to razne traume iz života koje nosimo sa sobom, ali za njih je to možda obično, za njih je to zapravo od
primarne važnosti za njihov život i njihov opstanak, recimo lov. Oni su se na taj način možda hranili, pa je na taj način to njima možda bio najveći izazov u životu koji su oni imali, s obzirom da nisu bili opterećeni, ja bih rekao, nekakvim zapadnjačkim problemima kao što ih mi imamo ovdje. Upravo si, skoro sam završio jednu knjigu, zove se Wizard of Amazonia. Ovo, bukvalno sve što, to što si rekao je istina. Njihov najveći problem jeste taj lov. I jednostavno oni, ako nisu sposobni da ulove životinju, znači nisu sposobni da osnovaju porodicu. I baš kroz celu tu knjigu on opisuje kako im pomaže da shvate kako treba da love, kakav tools treba da koriste. Tako da bukvalno sve to što si rekao je istina. Oni nemaju stresove kao što mi imamo stresove. Mislim, naši stresovi su skroz drugačiji od njihovih. Ali opet, ovi naši stresovi su jako bezvezni. Jednostavno, mislim da pravi stres koji čovjek treba da ima jeste baš to što oni imaju. Jeste to samo da preživiš i jedeš. A sad sve ovo ostalo, da li imam imao nove patike ili novi auto, ili da li imamo 4, 5, 12 stanova, to je skroz neki novi cultural stres što nam nabija cijeli ovaj kapitalizam, ili kako god već možemo da nazovemo ovaj svet u kojem živimo. Gdje ljudi zapravo mogu pronaći i da li imaš nekakve preporuke za nekog ko se možda želi odvažiti na tako nešto? Gdje da ljudi krenu istraživati? Iskreno, moj najveći savjet jeste da možemo da ostavimo moj link, može bilo ko u bilo kom dobu da me kontaktira, mogu da podelim broj telefona devojke koje sam ja bio. Ja sam imao veliku sreću da sam slučajno došao do nje. Kada kažem slučajno, postoje dosta tih komercijalnih mesta. I kada kažem komercijalno mesto, onda ljudi idu tamo, plaćaju mnogo velike novce. I onda si u sobi ili u tim ceremonijalnim kao sobama i u ritualima si sa 50-60 ljudi. To je previše. Kada kažem to je previše, zato što ti jednostavno energija svakog u toj sobi utiče na tebe. I sad, naravno, od 60 ljudi u sobi ti moraš da imaš neko koji ima jako loše stresove, koji ima jako loše traume, čija će energija da zatruje celu sobu, da pokori tvoj isto experience, tako dalje. Tako da kažem, imao sam veliku sreću, ja sam upoznao jedan od mojih klijenata ovdje je radio to 2017. godine i onda smo imali konverzaciju i rekao sam da ću ići na jedno komercijalno mjesto što sam izgooglao i našao. I on mi je rekao, ok, osjećat ćeš se sigurnim tamo, ali je komercijalno. Ja nisam razumio šta to znači, u suštini osjeća sam se ok. Kontaktirao sam ih da se sign upujem i tako dalje. Jednostavno, da datum koji sam ja želeo, to je bio moj rođendan u septembru, 23. sve je bilo popunjeno. I cena je bila nekih 4000 dolara, američkih dolara, za 7 dana. Kontaktirao sam i rekao sam, sve je popunjeno, želim da radim, osjećam da imam poziv, da uradim to što pre, gde da idem, šta da radim. Onda mi je rekao, postoji jedna devojka koja je radila kao facilitator u jednom od tih komercijalnih mesta i kao imam njen Facebook, pošalji poruku, možda ona zna kako da to ubacim. Sreću sam imao, naravno. Poslao sam te devojci poruku, ispostavilo se da je to devojka je Nemica, zove se Ute. Spojila me i onda mi je rekla kao da, ja sam radila kao facilitator, ali sad imam svoje i jedina razlika, ona mi je tada rekla, jedina razlika između mene i tog mesta jeste što mi radimo 14 dana, a oni radi 7 dana. Meni je automatski bilo u glavi, pa nisam spreman da platim 8000 dolara, znaš duplo skačeš. I ona je rekla, kao što se tiče cene, to ću tek da ti kažem ako prođeš 2-3 intervjua. I onda sam odradio intervju sa njom.
jako je bitno da ona shvati da, da nisi na lekovima, na, na antidepresivima, da nemaš samo, kako se to kaže, samoubistvene misli i tako dalje, tako dalje. Da, da jednostavno vidi kakav si čovjek, jer može da bude opasno ovaj, ako neko nepripremljen i samo dolazi, dolazi tamo da ima da, da uradi for fun. Ovaj, i onda kad sam završio sve to, onda mi je ona javila cenu koja je bila $1,800. Ja sam bio u šoku, ja sam kao, molim, ne razumijem, to je duplo jeftinije nego ovamo, a duplo duže dana. Tako da mi je ona rekla kao da, mislim, jednostavno mi nismo komercijalno mesto, mi direktno radimo sa šamanima, mi nemamo milion ljudi koji rade oko vas, jednostavno smo u selu sa ljudima koji su tamo, koji žive u tom selu, u tim plemenima. Oni će da kuvaju za vas, šta oni jedu, mi jedemo, šta šaman kaže, mi radimo. I tako da, eto, opet kažem, ako neko ima želju, slobodno može da me kontaktira, proslediću ću podatke ovoj Ute, jer jako je bitno da imaš neko mesto ko će da vodi računa o tebi i da znaš da je nije komercijalno. Jednostavno da znaš da nije samo u vezi para, nego jednostavno da ti pomogne da imaš što bolji experience sa lejkom. Kakve sve probleme ljudi mogu imati naknadno? Što se može javiti od nekakvih, ajmo reći, problema ono, sa odgodom? Gledaj, ovo zvuči malo čudno i naravno da ću biti ono kao osuđivan, ovaj, kao ludak, ali jednostavno kada neko uđe u celu ovu, u celu ovu priču, ljudi počinju da veruju u energiju. Znači, energija je nešto što vodi sve ovo. I nešto loše što može da se desi jeste da neko završi sa lošim šamanima. Šta se dešava sa šamanima? Mi kada šaman na svakoj ceremoniji pripremi, očisti i duvanom i tako dalje, oni duvaju duvan u vas, čiste tu energiju, pa onda iz vas izlače, iz vaše glave, oni kao da izlače neke loše stvari i onda oni non stop pljuju kad god izvuku iz sebe. Ovaj, onda kada popijete ayahuasku, onda šaman dođe ispred vas i on vama peva. I kako on peva, on vama, a naravno, pre toga šaman zna sve o vama, zna vaše šta želite da postignete tim seansama, koliko želite da budete, koliko želite da zagrebete u stvari u sami sebe. Sve oni to znaju i onda kako god oni prilaze vama da vam pevaju, to pevanje može da izazove, oni ga zovu black magic, kao crna magija. I jednostavno ta crna magija može da vas odvede u neku psihozu ili ne znam ja šta. I to jednostavno može da bude jedan od najvećih problema. Ja iskreno da budem, ja nikada nisam čuo da neko ima neki problem. Jednostavno su se ljudima mnogo lepe stvari desile u nastavku života. A to je jednostavno da si samo upoznao samog sebe. Osobu koju trebaš jedino da znaš na ovom svetu, upoznao si je u svakom mogućem uglu, u svakom mogućem smislu. Jedna od priča koja je za mene fascinantna jeste ovaj, kad sam čekao taj brod, jer smo mi, ja sam letio za Limu, glavni grad, pa iz Lime sam letio za Pucallpa, to je gradić blizu Amazonije, ove, kako se zovu, šume, i odakle smo iz Pucallpe smo morali idemo brodom preko nekog jezera, neki sat vremena smo se vozili da bi došli do šume i tako dalje. U tom tranzitu, dok smo dolazili tamo, sam upoznao muža i ženu. Čovjek mi se predstavio, ušli smo malo u konverzaciju i rekao mu je da mu je druga ayahuasca u pitanju. Ja sam bio u šoku, jer kontao sam da se to radi samo jednom u životu. I onda se on otvorio meni i rekao mi je da je prvo ayahuasca radio kad imao 58 godina. Bio je učitelj engleskog jezika, po celom svetu je radio, inače Amerikanac, sad živi u Velsu. I sa 58 godine, kada se vratio kući, njegova priča je bila da je on imao neku želju da krene da uči, krene da studira nešto, nije znao šta, samo je znao da želi da pomaže, koliko god može da pomaže ljudima. Tako da je on u 58. godini upisao master da bude psiholog,
završio posle 2 godine i sada je jedan od najzauzetijih psihologa u glavnom gradu Velsa. Ovaj, tamo radi. Tako da ja kad sam čuo tu priču, ja sam bio u šoku. Prvo zato što je probudio neku nadu u meni koju mogu da podelim sa mojim prijateljima i svima vama, da život nije završen u 40. Ovo što sada mi non stop pritiskamo sami sebi. Ako nisi napravio do 40. neki kapital, ti si gotov za ceo život. Ako nisi kupio kuću, ti si gotov. Ja sam mu toliko zahvalan i rekao sam mu to. Meni je to nešto najlepše što sam čuo u poslednjih 10-15 godina, jeste da sve može, sve se može kad se hoće, ovaj, i da nikada nije kasno. Da li je to bilo u 60-im ili ne znam nija u 50-im ili tako dalje. Tako da eto, on radi kao psihoterapeut već 2 godine, jedan od najzazetijih. Ja sam probao da mu gurem neke svoje klijente, kaže nema vremena, što mi je automatski dalo do znanja da je stvarno zauzet. Ovaj, i tako u 62. godini on to radi. Tako da to su neke lepe stvari koje mogu da se dese posle ajoaske. Loše stvari koje mogu da se dese, jednostavno da ne dozvoliš samom sebi isto da procesuiraš sve to što si vidio i sve to što si doživeo. Jer tamo doživiš neke stvari koje, kažem opet, nemoguće je shvatiti u normalnom ljudskom životu. Ja mogu slobodno da dotaknem neke svoje teme. Ja sam u prvoj seansi osjetio da je moja duša jednostavno napustila moje telo i da sam u bukvalnom smislu, jer ti znaš, ti si svestan da ti imaš glasove u glavi koje te pitaju i odgovaraju. To su non-stop konverzacije u glavi. Jedna trenutka sam imao glas u glavi da me pita i znaš gde si sada? Ja kažem, znam. Jer kao, obrati pažnju, probaj da se pomeriš. Ja sam bio nepomičan. Nije bilo snage u meni da pomerim svoje telo. Ni milimetar. Da bi mi jednostavno taj glas rekao, e pa ti si sada bukvalno mrtav. Ja sam bio u šoku. Ja nisam znao šta se dešava. Je mrtav? Ja kao mrtav, kao da, kao ti sad, kao eto, pomeri se. Uradi nešto. Da bi posle nekog određenog vremena shvatio i izgleda sam tu taj strah smrti i dobio ili ne znam pobedio i počeo sam da se smeje. Ali tako sam se smeo da se nisam pomerao. Nijedno trenutno samo sam ispuštao glas da bi facilitator, ta devojka prišla, pogledala me i otišla. Sutra ujutru mi je rekla kao čuo sam da se smeo, ali nisam htela ništa da vidim s čemu se radi. I onda sam mi objasnio šta je. Ona kaže da to je jako normalna situacija da se desi ajoaska. Šta se dešava? Mi sa ajoaskom probudimo taj DMT u našem mozgu. I kada je taj DMT probuđen, ti jednostavno vidiš ceo svoj život prođeti. I taj DMT se u normalnom ljudskom životu probudi samo jedno. A to je pred samu smrt. Koliko puta smo čuli priče kao neko je priču, umro je, pa je ceo svoj život video. E, to je baš ta reakcija DMT-a. Tako da, to mi se desilo u prvoj seansi, opet kažem, zvuči će čudno za neke normalne, ne mogu da kažem normalne ljude, ali za većinu ljudi. I druga seansa je bila baš za moj rođendan, tada sam video svoje rođenje, u bukvalnom smislu. I to je za mene ostavilo neki ogroman utisak i da sam imao neke glasove u svojoj glavi da mi govore izađi, sada moraš da se pomeriš, tako dalje. Sam u jednom trenutku bio pokriven ćebetom zbog nekog strahova koje sam vidio i koje sam osetio. Ogrnuo sam se ćebetom i jednom trenutku kad sam se ogrnuo ćebetom, ja sam bio na stranu, ležao, sklupčan ceo. I glas mi govori, da li vidiš gde se nalaziš sada? Ja kažem, gde? Kao, pa ajde, obrati pažnju. Ja kao, ne razumem. I kao, pa ti si kao sada u utrobi svoje majke. Ja sam bio u šoku. Znači, ja ne vidim moju majku realistično. Ja samo znam da je to moja majka.
Tako da, da ti neki glasovi su se onda svađali u glavi, uradi to, ne uradi to, uradi to, uradi to, izađi, pokaži se svetu, face-u i tako dalje, i tako dalje. Tako da, tako neke stvari, opet, mnogo još dublje stvari koje bi ja želao da podelim sa svetom, ali bit ću jednostavno, neću ljudi razumeti i onda postavljam to samo u sebe. To su neke stvari. Nadam se da ćeš pronaći način da to ljudima preneseš. Da ljudima zapravo dočaraš ono što si ti doživio tamo. Ali možda svako bi trebao potražiti to za sebe ili neki oblik toga ili nešto na tom tragu da istraže zapravo što se krije u njima. Ali imam jedno pitanje zapravo. Kako je izgledalo tih 14 dana? Ono, probaj ih nekako kronološki. Što ste radili u kojem trenutku? Kako su se odvijali ti dani? Kad su se odvijale i koliko su trajale te seanse i sve ostalo? Uglavnom seansa je svaki drugi dan. Prva dva dana smo imali kao taj intro, upoznavanje sa cijelom ceremonijom, sa šamanima. U jednom trenutku smo delili priče. Svako mora da podeli svoju priču zbog čega je stvari tamo. Šta želi da shvati. Priče koje sam tamo čuo, stvarno ne želim da ih delim, zato što mislim da stvarno nije korektno podeliti nečiju priču, ali su jako teške. Jako teške životne priče. I onda sam shvatio da jednostavno neki ljudi imaju baš težak život. To su neke stvari koje ne mogu da se premaziđu. Od zlostavljanja, ne znam ja, do kidnapovanja, do loših roditelja i tako dalje i tako dalje. I kada je došao red na mene, ja kad sam ispričao svoju priču, nekako sam se osjećao prazan. Tako da to je neki prva dva dana, imamo te neke priče, upoznavanje i onda kreće prvi dan, imamo ceremonije. Ceremonija, mi moramo da budemo u ceremonijalnom mestu od 6 posle podne, od 6:30 da budemo već tamo, spremni. Šaman dolazi tek u 8 uveče. Da budemo jasni, mi smo u šumi, nema struje, imamo samo struje sat vremena dnevno i to je ujutru da se napune baterije, telefona ili kamere ili čega šta god mi imali. Interneta nema, servisa nema nikako. 14 dana, 15 dana sam tačno bio bez interneta, bez poziva, bez ičega. Tako da sedimo u tom mračnom ceremonijalnom mestu i onda tu je samo, što se kaže, svetlo od moonlight. Bukvalno samo se vidi šta nam mesec baca u svetlost. Kada dođe šaman, mi krenemo tu ceremoniju. Ceremonija traje neki, sve zavisi, nekada 4 do 5 sati. Ne znam da li se čujemo. Da li me čuješ? Da, malo smo izgubili vezu. Da, izvini. Da, ceremonija traje nekih 4 do 5 sati. Posle ceremonije je jako bitno da dan posle ceremonije je ta integration. Jednostavno ljudi se ili odluče da sami budu sa sobom ili da pričaju sa tim facilitatorom. Ona je jako, jako, jako edukovana i jako iskusna devojka, zato što ona ti postavi pitanje na koje imaš 15 odgovora. I sada je bukvalno u smislu imaš 15 odgovora. I sada je na tebi da shvatiš šta želiš da kažeš, šta želiš da izvučeš celu priču. Tako da drugi dan je to i uglavnom se ljudi odluče da budu u tišini. Ja sam se odlučio, bio sam u tišini kada kažem da ne pričaš, da nijednu reč ne progovoriš, bio sam u tišini 27 sati jedno. I drugi put sam bio u tišini 39 sati. Nisam reč progovorio. Nisakim niti sam sa sobom. U tim među danima jednostavno se radio sam meditaciju. Dosta sam meditirao. Postio sam dosta. Nije se jelo. Iz razloga samo da bi se bolje očistio od svega. I naravno, to je to i onda posljednji dan svi sedimo kao grupa i onda ona izloči svoje beleške i onda govori, u stvari ona nas pita šta smo mi uradili, šta smo izvukli, povukli od svega
I onda mi govorimo kako mi govori, a ona govori, je, baš si to želo da uradiš, baš nisi to želo, baš si ovo. Tako da uglavnom, to je to, dobiješ hamak svoj, to je ona ljuljaška, svako ima svoju sobu, barem u džungli, i to je to, jednostavno šeteš tu u okolini tog sela, video sam dosta životinja, mislim, bio sam čak napadnut od strane jastreba, i to više puta, i delio sam tu priču ljudima iz grupe, a pogotovo ženi koja živi tamo, i ona kaže, mi to nemamo nikad zabeleženo, mislili su da ih lažem sve vreme. Jer prvi dan kad sam došao i krenuo sam da meditiram, osjetio sam nešto oko glave, kao vetar neki, kao udarac, ali ne preveliki. I oko, ne znam šta je, nemam pojma. I da bi to se ponavljalo svakog dana sve više i više, u jednom trenutku, ja kažem, sad ću duzem da snimam. I baš tom trenutku kad sam želeo da snimim, upalim kameru, ali u drugom smeru. I dobijem takav udarac po glavi, da ja sam mislio da ću da padnem u nesvest. Baš kao da te neko pesnicom udario. Ja kažem, da li je moguće da ovo nisam snimio? Da bi onda svaki sljedeći put kada sam izlazio iz sobe, iz tog kao tambo, kućice te drvene, sam uvek imao kameru upaljenu ka meni. Imam čak jedan video usporen snima kako bukvalno jastreb dolazi kanđama do glave, dolazi, dodiruje me po glavi i leti. I tek to kad sam imao taj video prvi put, pokazao sam cijeloj grupi, ljudi su ono bili u šoku, mislili smo da si lagao, znaš, nemam razloga da lažem. Ja sam napadno svakog dana i to samo ja, ne znam zašto. Mislim, bilo nas je 8, niko nije bio napadnut. Jedan, taj čovjek stari je bio napadnut par puta, ali ništa posebno. Ja sam u bukvalnom smislu dnevno 2-3 puta bio napadnut od jastreba. Opet, imao sam veliku sreću što jastreb nije velika ptica. Inače, da je velika ptica, ko zna, odnelo bi me negdje. Filmski. Vidio sam zmije dosta, vidio sam guštere neke. Baš ono prava džungla. Jednu trenutku sam išao do toaleta u sred noći. Sreću sam imao, pa sam poneo tu lampu sa mnom. Da bi bilo iznad toaleta, pa veličine moje šake tarantula. E, to je bilo baš zaprepašćujući kako se kaže, doživljaj. Tako da sam otrčao brzo nazad do sobe, jer je moje WC bio van sobe. Otrčao sam do sobe, uzeo kameru i snimio dok nije otišao. I jednostavno morao sam da živim sa činjenicom da je tarantula blizu moje sobe sve vreme. Ali tako je. Znači, iskusio si Amazonu u svakom mogućem obliku. Da. Da li postoji tako nešto, tako neko iskustvo, naravno ne Amazone, ali tu negdje u Europi, recimo u našim krajevima ili kod tebe, da li ljudi nude take, ajmo reći, usluge tog tipa? To je najgore, da, nude taj usluge, pogotovo ovdje u Dubaju imam dosta prijatelja koji rade ovdje. Moje neko mišljenje jeste da je to nepoštovanje leka. Jer automatski čim se radi nešto što je ilegalno u nekoj državi, pravi veći problem. I jednostavno doživljaj koji ti doživiš sa tim šamanima i sa tim cijelim selom i sa tim ljudima, sa tim indijancima, tako ih zovu indijanci ili šimibok ljudi, to je skroz drugačije. Ima dosta ljudi radi po Evropi, Španija, Portugalija i tako dalje, ali opet, ne verujem da je isti osjećaj, jer jednostavno ja sam sve vreme se osjećao da sam non stop u tome. Zavisi, ti probudiš se bilo koje doba dana i noći i ti non stop čuješ džunglu. Ali to su neverovatni zvuci. To su zvuci od ptica koji su kao, ne znam, kao da vrište, kao čovjek koji vrišti do insekata, do, ne znam ja, do majmuna koji skaču oko tebe po kući ti tvoje i po granama. Tako da opet kažem, ima svuda po Evropi. Moje neko mišljenje jeste da je to jako loše, jer automatski, kažem, radi se u državama gdje nije legalno
i čim nije legalno, automatski se stvara veći, veća loša slika o svemu tome. Tako da iskreno preporučujem svima Amazonija, Brazil, Peru, ima čak i u Kostarici, tako da ako neko želi da proba. Ali opet, ne preporučujem nikome, izvini se da prekidam, ne preporučujem nikome, ali jednostavno ako ima neko baš poziv da to radi, onda bi trebao da odradi. Ti si rekao da je to spoj dvaju lijekova zapravo. Pretpostavljajući biljnog porijekla da su ti lijekovi zapravo biljke, ali tako dvije različite biljke. One rastu samo u Amazoniji? Samo u Amazoniji. Ne postoji nigdje u svijetu nešto tog oblika što bi se povezivalo MRS sa ajaskom? Nigdje u svijetu. To je isto jedno, jedan naučnik je rekao da je neverovatno da je neko našao da jedino te dve biljke koje se spoju jednu dovode do tog iskustva. Te dve biljke ako se koriste, konzumiraju se odvojeno, nema nikakvog iskustva. Ništa, to je obično kao običan drvo. U suštini to je loza ayahuasca. To je bukvalno kao naša vinova loza. Vajn koji raste oko drveća. E sad, i ta druga biljka je u stvari list nekog drveta. I onda jednostavno kad se samo te dve spoje, dovode do DMT reakcije u našem mozgu. Ne postoji. Što je DMT? Pa DMT je, neću sada da budem pametan, ali je DMT je hemijska reakcija u našem mozgu koja se samo dešava, kao što sam rekao pre nekih možda par minuta, hemijska reakcija koja se dešava u našem mozgu kada smo na samrti. Znači, u našem mozgu postoji pineal gland gde po nekim naučnim istraživanjima kažu da je ta žlezda u našem mozgu obavijena nekim kristalima i onda ti kristali, ta hemijska reakcija, kada ti kristali postanu jako aktivni, dolazi do te DMT reakcije. Ja sam vidio, na primjer, u svom poslu, vidio sam jako puno smrtnih, zapravo vidio sam smrti. I gotovo sve osobe koje su, ajmo reći, izgubile pojam o nekakvom vremenu, prostornom okruženju, koje su zbog degenerativnih bolesti jednostavno prestali normalno funkcionirati već dugi niz godina, tek pred samu smrt, doslovno nekoliko minuta prije smrti, kao da dožive potpuno vraćanje svojih nekih kognitivnih funkcija. Oni su jako budni, oni su čak dosta aktivni, njihov zapravo sustav je dosta pobuđen i onda kao da se na jednom samo ugasi. To je zanimljivo, evo, to smo baš negdje prije kolege i ja komentirali, kako gotovo sve osobe, evo, za koje smo onako baš, ajmo reći, promatrali na takav način, dožive tako neko stanje pobuđenosti i budnosti, neovisno o svom prethodnom stanju, nekoliko minuta zapravo prije nego što će umrijeti. Meni je, to si maksimalno skroz u pravu, meni je jako žao kada čujem da je neka starija osoba na samrti, tipa prijatelj mi kaže i deda ili baba je na samrti, baš mi je žao, tralala, i jedno trenutku kao kad mi kažu juče baba bila baš živahna, iako se ovdje se ne sviđa, to stvarno nije tako. Mislim da je baš to taj DMT kada jednostavno duša napušta telo. I to je taj posljednji kik, što se kaže, u ovom životu i energija koja treba da se ispusti pre nego što se napusti ovaj fizički deo života.
Ovo je sad možda malo jako teško pitanje, ali što misliš da je poslije ovog života? Gledaj, ja sam prošle godine ili preprošle pročitao knjigu koju bi svima preporučio. Zove se Many Lives, Many Masters. Ta knjiga me je skroz poremetila. jednostavno je napisao je Brian, da, ne mogu da se setim prezimena, on je bio glavni direktor bolnice, psihijatrijske bolnice u Miami-u. I onda je on napisao svoje iskustva sa koleginicom s kojom je radio. Da ne pričamo o knjizi, možda ljudi da je pročitaju, ali verujem da kroz tu knjigu sam shvatio da smo jednostavno mi spirit koji leti iz tela u telo. Kako god, šta god. Tako da posle ovog života, ko zna, možda se opet vratim u ovaj život, ali u drugom nekom telu. U drugom nekom obliku, da li u ženskom, da li u muškom, da li u evropskom, u afričkom, u američkom, u indijanskom i tako dalje. Posle te knjige sam stvarno ubeđen da postoji nešto posle ovog života i da je postojalo mnogo pre ovog života. Da smo ovde samo ubačeni da odradimo stvari za koje možda u prethodnom životu nismo odradili, ili da otvorimo vrata za naredni život koji trebamo da živimo. Malo sad ovo zvuči jako religijozno, ali kažem opet, posle te knjige, pa evo preporučujem i tebi, ja sam nekako promenio svest o reinkarnaciji i o svemu oko toga. Jasno. Zato sam ti odmah na početku rekao, to je jako teško pitanje i to je nešto što mi individualno u sebi moramo tragati, ajmo reći. I kad god mislili da smo pronašli odgovor na to pitanje, i dalje nismo sigurni, nego jednostavno moramo na neki način vjerovati kako god to tko shvaćao. Jer to je zapravo stvarno ono nešto što čovjek treba osobno raditi na sebi, kako bi došao možda do mira oko tog pitanja? Pa, znaš kako, uvijek se kaže jednostavno da je neko dostigao dno dna da bi video tako nešto. Mislim, ja poštujem svaku religiju, pogotovo da živimo u muslimanskoj religiji, poštujem i katoličku religiju, devojka je katolkinja, poštujem i pravoslavnu religiju i sve, ali jednostavno mislim da sve to vodi u jednom istom smeru, a taj spiritualni život koji mi trebamo da pronađemo u samim sebi, a onda religija da dođe na vrh toga, a ne prvo religija pa onda spiritualni taj neki život. To je barem neko moje mišljenje o tome. Kako se to, ajmo reći, prenijelo u tvoj povratak, u smislu nakon takvog jednog iskustva? Kako se tvoj život promijenio ono, dan za danom, ajmo reći, što bi se reklo, day to day? Ej, to sad mogu da nadoložim celu ovu priču na moje prethodne challenge i sve zajebancije koje sam radio. Ayahuasca mi je pomogla da probudim u sebi tu ženstvenu stranu. To sad zvuči malo čudno, ljudi shvataju to malo drugačije nego što treba. Ja posle Ayahuasca i posle ovog cijelog putovanja sam shvatio da jednostavno svi mi imamo i ženstvenu i muštenu stranu. Ali jednostavno taj neki balkanski mentalitet u meni je ceo život potiskivao tu ženstvenu stranu. Uvijek je bilo dokaži se, pokaži se, ti si ovo, ti si ono. I onda je taj ego non stop bio jači od nekog, od neke prave ljubavi ili ne znam ja, pravog prave ženstvene strane ili emocionalne strane.
Tako da kada sam se vratio, opet mogu da kažem da to me je probudilo i jednostavno sam počeo da donosim odluke ne samo svojim mozgom, već i svojim srcem, tako se kaže, barem tamo, ili ne samo taj ego, nego i emocionalnom stranom. Kada ovo sve navodim, mislim, možemo da se dotaknemo teme da je jednostavno u poslednjih par godina imam dva svetska rekorda i tako dalje. Sve je to bilo nagon moje muštvenosti, kako se već kaže, da se dokažem, da pokažem da ja to mogu, da je to sve fizika i tako dalje i tako dalje. Ali jednostavno sada tačno znam kako mogu da vagam, da li emocija ili je ego, da li je mozak ili je srce. Tako da to je bilo, to je ogroman uticaj na mene ostavilo kad se vratim. Zaista hvala ti što si ovo podijelio, znaš, ono, to su nekakve unutarnje stvari koje malo ljudi je spremno podijeliti i malo ljudi je spremno uopće govoriti o tome. Nekako, dosta su ljudi rezervirani kad razgovaraju o tako nekim temama i jednostavno, ono, ja bih čak rekao da se boje na neki način kako će ih drugi ljudi gledati kada slušaju takve stvari. I siguran sam da postoji... Da postoji jako puno stvari koje si ti s namjerom ostavio ipak neizrečene i neobjašnjene, jer možda još uvijek nisi pronašao način kako bi prenio tu poruku, kako bi prenio to iskustvo na način da ljudi shvate zapravo ono što si ti htio reći, da ne bude krivo prenešenih informacija. A ja sve što ti mogu reći je da zapravo želim da čim prije pronađeš kako iskomunicirati sve ono što si doživio, sve ono što si preživio i sve one poruke koje bih htio da drugi ljudi saznaju iz tvog nekog iskustva. A ti si sam prije ovog razgovora rekao kako imaš u planu dolazak ovdje u Hrvatsku i kad budeš dolazio ovdje, onda nadam se da će neke od tih misli, neke od tih ideja biti složene u jednu određenu priču koju ćeš dalje moći proširiti i ispričati, a ako bude još kako putovanje i nove informacije koje budeš imao podijeliti, da će i one biti zapravo dodatak ovom našem sadašnjem razgovoru, a tada novom susretu. Verujem da će biti. Verujem da će biti prvo iskreno želim da posjetim Hrvatsku iz mnogo razloga. Drugo, naravno da ćeš biti možda, ja mislim da si druga osoba koju znam da mogu da se javim trenutno. Tako da bit će mi zadovoljstvo da podelim ako treba još neke poruke. Ali opet kaže, tu baš to sve što si naveo. Ljudi se plaše reakcije drugih ljudi i to je ono što sam rekao u početku. Jednostavno sam prestao da brinem šta drugi misle i jednostavno živim šta ja želim da živim i podelim šta ja želim da podelim. Jer opet na kraju krajeva na mom Instagram akauntu sam izbacio taj post, prvi post kada sam završio ayahuasku, jeste bilo kao "If you die before you die, when you die you will not die." Kada prođeš kroz sve to i kada shvatiš da si ti u stvari sam sa sobom, i ako ti sam sa sobom nisi srećen, može milion ljudi da bude srećni sa sobom. I upravo si da zbog toga ljudi jednostavno da bi nečiju tuđu sreću udovoljili, ne dele tako neke duboke stvari za koje jednostavno smo svi rođeni, svi smo sposobni da ih doživimo. Hvala ti Miloš na ovome, hvala ti na ovom razgovoru, mi ćemo ga sigurno nastaviti drugom prilikom, kao što sam rekao. Da li ima još nešto što bih htio podijeliti kao nekakvu završnu misao ili nešto još što si htio možda reći, a ja ti eventualno nisam dopustio da kažeš iz nekog razloga, pa da sad evo iskoristiš tu priliku? Ne, iskreno mislim da sam ja malo previše pričao, nisi me pitao dosta možda što si želeo. Ja sam samo slušao i uživao u onome što sam slušao, samo ću ti to reći.
Jednostavno ispada da je ceo neki moj život je bio u ovoj priči u poslednjih par mjeseci od kad sam odradio Ayahuasca trip i tako dalje, u suštini jeste. Mnogo toga ima da se spomene što sam radio u prethodnom, ajde da kažem u životu. Tako da to možemo nekom drugom prilikom, sve vezano za fitness, sve vezano za te neke, za neke challenge, za neke stvari koje sam radio. I opet, ne mogu da kažem da me bilo šta od toga sputava, ne znam ja što, jednostavno sam srećen za svaki challenge, za svaku stvar koju sam odradio, za svaku stvar, za svaku stvar na koju me naterao svoj ego da odradim. Sam jako ponosan zato što me taj ego baš doveo gde sam trenutno sada. Da nije bilo tog ega, možda stvarno ne bi malo dublje pogledao u sebe i pronašao neku dubinu i sreću samom sebi. Evo ga, još jednom zaista hvala ti na ovom razgovoru. Kod mene si potaknuo brojna pitanja o kojima ja zapravo moram istraživati i o kojima ja moram zapravo poduzeti nekakve akcije, ajmo reći. Nadam se da je i kod onih kod ljudi koji budu ovo slušali, odnosno gledali, da ih je potaknulo barem da promisle o nekim stvarima koje si ti ovdje spomenuo, a onda možda eventualno da pronađu nekakav svoj put kojim bi išli u tom nekom smjeru. Još jednom, evo, kažem ti hvala ti zaista na ovom razgovoru i to je to. Mi se vidimo i čujemo prvom prilikom. Hvala puno.